Kud Fijakirijada u Mladenovcu? Fijakirijada u Mladenovcu, pa jeste nešto novo, ideja je moja. Prosto sam dobila želju da ovde Mladenovčanima pokažem nešto što rade po celoj Srbiji, obzirom da ima ukupno 40 fijakirijada koje se održavaju u organizaciji Udruženja Lipicanera, pa mislim da smo zaslužili da i naši građani vide nešto lepo i da vide ove plemenite životinje u ovom izdanju. Ko je organizator i ko je pomogao sve organizaciju? Organizator je Udruženje Pružatovac, odnosno ja i idejni i sve ostalo organizator, a bez opštine Mladenovac ne bismo uspeli ništa da napravimo. Oni su razumeli, shvatili, podržali i sve ovo prihvatili onako po dogovoru, jeste na brzinu, ali su zaista imali razumevanje i više. Koliko je učesnika iz Zapreda i iz kojih mesta dolazi? Baš tačno sada ovog momenta ne mogu da vam kažem koliko je učesnika iz Zaprega. Mislim da ima preko 20, imamo i jahača, znači nekih 10-15 sigurno, ne znam tačan broj, pošto još uvek nismo ih izbrojali i kategorisali. Imamo Požarevac, Svilajnac, Kragujevac, Surčin, Beograd, Užice, najdalja Zaprega koja je, eto, drugi put negde učestvuje i to je kod nas. Imamo, ne znam, naše lokalne, znači, učesnike i to je to otprilike. S obzirom da je ovo prva fijakirijada, da li očekujete da to prerasti u tradiciju, da se nastavi sledeći? Iskreno se nadam i mislim da ćemo dobiti podršku i sledeće godine od opštine i da će to biti neka tradicija ovde u Mladenovcu. Hvala vam.